Dakle, evo mene. Aj. Nisam veliki ljubitelj izrabljivanja životinja, ali ajde da probam kako to izgleda sa jašekojn. Idemo da vidimo čuvenu Petru. Jašemo kao oslobodec. Izgledam kao prvnog momac dok snimam. Inače, evo ga. Brat konji, ja samo što se ne izvrnem u pičku materinu. I tako ulazim kao Lorenz od Arabije u Petru. Šta vam kažem? Dobro osjećaj. Zajebamo ovaj magarac što vodi konja. Reče će me od Jaše do onog trežera. Ja sad im da hodam još 15 minuta. Dao sam mu nešto dinara. Dobro, zajebamo me. Ovde je Indiana Jones prolazio. Valjda. Preseća se. 2007. na glasanju glasanju u časopisu novih 7 svetskih čuda. Preko milion ljudi se izjasnilo i uvrstilo Petru u jedno od 7 svetskih čuda. I mogu da vam kažem da sam znao, ja bih glasao. Godišnje preko milion ljudi poseti. Evo i ja sam došao. Hodam već 15 minuta, blagana izbrdica. Nas, recimo, dvoje, troje idemo u mom smeru, blago na dole. Svi ustali se vraćaju. Kasno sam se ulučio, kasno sam došao. Ovo, gde sam sada, je potpuno fascinantno. Šta, ludio. Nadam se samo da neće padne kiša, jer ovo je napravila neka reka nekada. Vidite kako ovo izgleda. Sjajno. I evo dolazimo do grobnice zvane Kastlum, Riznice, gde se verovalo da je sahranjeno sa blagom, u stvari je samo sahranjen. Najčešće gore su orlovi koji mu nose telo. Jebi ga, sve što sam spremio da vam ispričam za kasno sam zaboravio kad sam vidio. Tu je sniman Indiana Jones, Mumija, Fast and Furious, Walter Brani Sarajevo, Lak u snijegu i naravno onaj Christmas movie sa Bruce Willis. Fascinantno, drugarice ljudi, fascinantno. Nemoj pogrešno me shvatite, dobro sam se spremio, iščitao sam meni vrlo površno poznatu istoriju hrišćanstva, istoriju sveta. Međutim, šok koji sam doživo došaši ovde je ono, ovo sam želao da vidim celog života, nisam znao šta je gde. Nastavak hrišćanstva je onako poprilično kao španska serija. Jovan Krstitelj, onaj bajča što imamo crveno slovo u crkvenom kalendaru da se ne koristi veš mašina, crveno slovo, Jovan Krstitelj, njemu je glava odsečena i doneta na tanjiru izvesnoj mladoj dami, čija keva se preudala za brata svog muža. I onda ga upali da Jovanu Krstitelju da odseče glavu. Inače, Jovan Krstitelj je onako, voleo da se kupa i krstio ljude u reci Jordan i između ostalog krstio Hrista. Mislim, ja pričam ovo na nivou TV novele, ali nisam ni nešto raspoložen da pričam, nije ni bitno. Uglavnom, ovo je
napravljeno za Čaleta, on je bio taj jordanski kralj, čija se čerka udala za jevrejskog kralja, pa se posle preudala za njegovog brata. I tu ima navodno 4 amazonke koji igraju da ga zabavljaju, ili 6. I gore ima orlovi koji treba da ga odnesu na nebo, a ostaje nejasno što ne dozvoljavaju da uđemo unutra, a baš sam teo da uđemo unutra. Ima dosta turista. Ono. I'm very happy to be here. Baš. Sve kako treba. Imaću dnevno svetlo još 46 minuta. Ovo, umjesto da se vratim onim kanalom, klancem, odlučio sam da idem dalje. Umoran sam. Nisam imao koliko da hodam. A postavlja se pitanje kako su bio pičku materiju napravili sve ovo. Mislim, ovo. Znaš, osjećam se bez pomoćne prirode. Potpuno fasciniran Petrom iz moždenog hodanja. Beš sam preko 15 km danas, što je za mene koji prelazi 300 metara dnevno, onako. Ozbiljna distanca i seo sam da se odmorim. Ovdje je bila neka tabla, do malo prije bilo 10 ljudi koji je gledalo šta sam ja to gledao. Ja sam kad staneš da gledaš, gledaj i ostali. Imam još jedno 2 km da hodam do taksića. I ću da se ostanem ovdje, kog jebe. Lepo ovdje. Ima dobe grobnice. Dao sam zove.